Da se zahvalim svima koji su došli na ovu tribinu koja, kao što ste čuli, nosi naslov Patriote i zajednici u srpskoj istoriji, s tim da ste sigurno i pročitali, Patriote i izdajnici je pod znacima navoda. Dakle, to je tema o kojom ćemo se baviti, o kojom ćemo pričati i koja može da se sagleda iz različitih uglova. Ja ću pokušati na ovoj tribini da ukažem na neke manifestacione pojave kako se tretira i kako dolazimo do situacija da nekog nazivamo izdajnikom, a pritom se ono suštinsko sakriva. Da li namerno, da li slučajno, u to neću toliko ulaziti, ali duboko sam ubeđen da pravi izdajnici postoje, kao što postoje i pravi rodoljubi. Dakle, to je jedna konstanta kroz istoriju srpskog naroda, kao i kroz istoriju drugih naroda. Moram takođe da kažem za početak da postoji odgovornost svakoga ko priča, pa i mene. Dakle, pred vama, ovo takođe ide na YouTube, ovo će moći svako da pogleda, i postoji odgovornost izgovorene javne reči. Ovo ne govorim, dakle, s patosom, ne govorim za to da bi dao nekakav značaj svojim rečima, tu reč, odnosno tu odgovornost ima svako ko se nađe u ovakvoj situaciji u kojoj sam se ja našao. Dakle, reč dogod stoji u umu čovekovom i dok stoji pred njegovom kapijom, ta reč je u njegovom vlasništvu, dakle, odnosno u mom vlasništvu. Onog trenutka kada ja kažem, ona više nije u mom vlasništvu, ona je puštena u promet. Ili što bi rekao vladika crnogorski Rade, nije reč, dakle, svilena marama da se veže oko vrata, nego je reč tica lutalica. Ona utiče i tekako, što je snažnija, što je taj koji je rekao sa većim ugledom, dakle, ona utiče na čitavu društvenu zajednicu, dakle, utiče na ljude i utiče na društvo. Ja bih posebno naglasio kao bivši, ali ja uvek kažem, večiti prosvetni radnik, dakle, ja bih uvek naglasio da najviše utiče na mlade i otud odgovornost nas starijih prema mladima. Dakle, to je neki uvod koji sam napravio i koji smatram za potreban da bi uopšte započeo ovu tribinu. Ako vam kažem jednu stvar, recimo, sledeće, sve što ja večeras kažem, a vi protumačite kao pogrešno, a ja posle toga vas nazovem izdajnicima zbog toga, da li ću pogrešiti? Svakako da hoću. Svakako da hoću. Kao što ćete i vi pogrešiti, ako sve što ja kažem vama se ne sviđa, mene nazovete izdajnikom. Dakle, ta progresija prozivanja neistomišljenika izdajnikom je jedan od velikih problema koji je zahvatio naše društvo, što je još čudnije, ne samo u 1944. godine. Mi znamo 1944. godine da su se pojavili domaći izdajnici, jedan isključiv stav, koji smo smatrali svi dolaskom demokratije da će na neki način da splasne, da se ta strast utiša, međutim svedoci smo da poslednjih 25 godina taj deo, odnosno taj pristup je samo progresirao. I to progresirao je, slobodno ću da budem, da kažem, sa dve strane. Znači, naše društvo se deli, više nijansi ima, međutim, možemo dve osnovne grupacije da uočimo, a to su oni koji su skloniji ka jednim globalnim vrednostima i skloniji ka jednom globalnom uređenju sveta. Imamo one druge koji su više orijentisani nacionalno i koji ulaze u jednu opasnost, dakle, da to društvo konzerviraju, odnosno da ga na neki način izoluju. Kao što prvi ulaze u opasnost da napuste tradicije ovog
društva i da napuste one elementarne vrednosti na kojima se ono gradilo vekovima. Dakle, i kod jednih i kod drugih imamo jedan stil prema uopšte fenomenima rodoljublja, a mislim da je rodoljublja čak prikladnija reč od patriotizma. Dakle, imamo jedan fenomen da i jedni i drugi na neki način doprinose tome da se pojam i rodoljublja i izdaje relativizuje. S jedne strane, ovi prvi imaju jedan stav, dakle, ovi skloni globalnim vrednostima, globalnim tokovima, imaju jedan stav da država prosto izumire, da je svet globalno selo, da danas raditi za državu, raditi za neke druge regionalne organizacije, što ne reći Evropsku uniju ili NATO ili bilo koju drugu, da je to maltene isto. Ja mogu da se složim da kažem da svakako treba biti otvoren prema svim tim organizacijama, međutim, ne mogu da se složim da sa tim da se potpuno ignoriše država, da se potpuno ignorišu njene institucije i da se one potpuno spajaju, dakle, sa nekim globalnim regionalnim organizacijama. Kod njih postoji jedan pojam relativizacije izdaje, oni se čak često i sprdaju sa tim, dakle, prosto ne priznaju taj pojam i često pokušavaju da ga toliko obesmisle da on ispadne smešan. S druge strane, imamo, kao što sam rekao, nacionalne grupacije koje se opet račvaju u nekoliko nacionalnih grupacija, pa opet od tih nekoliko se račvaju dalje u njih više. I oni svi proglašavaju svako maltene drugčije razmišljanje kao izdajničko. I oni samo sa druge strane relativizuju pojam izdaje. Jer znate, ako vi proglasite praktično sve za izdajnike, pa onda ova druga organizacija proglasi sve druge, ova treća sve treće i tako dalje, zaista je pojam izdaje relativizovan i niko više u njega, ne da ne veruje, nego nikoga više ozbiljno i ne shvata. Znate, onda kad kažete izdajnik, on kao pa dobro, to su ovi koji imaju orijentir samo njih same. Dakle, oni su sami sebi orijentir i samo ono što oni kažu to je ispravno, sve ostalo je, dakle, izdaja. Pazite, ni manje ni više nego izdaja. Izdaja nije mala stvar, to je ozbiljna stvar. Za suprotno mišljenje, zato sam i počeo takvu tribinu, dakle, ne mogu ja vama za suprotno mišljenje, ako se vi ne budete slagali s ovim što ja kažem, ne mogu ja vama reći da ste vi izdajnici. Bože, sačuvaj, jel? Jer ako se tako uradi, ako tako bude, a kao što najčešće jeste, onda se zamagljuje onaj stvarni pojam izdaje. Gledajte, stvarni pojam izdaje postoji i on se zamagljuje. Zamagljuje se pojam izdaje, recimo, onoga izdajnika koji je izdao junačkog kralja Leonidu i njegovi 300 Spartanaca kada su Persijanci probili front, upali u centralnu Grčku i praktično dobili rat. Taj je izdao. Taj je baš izdao. Otkrio je kanal i oni su opsedeli ti 300 Spartanaca, nisu uspeli da ih pobede, ali zahvaljujući izdaji su na kraju uspeli. Znači, hoću da kažem ovo samo kao jedan primer. Dakle, zamagljuje se taj pojam prave izdaje koja svakako postoji. Sledeće što hoću da kažem. Mi treba da se čuvamo osude, to je prvo. Mi treba da se čuvamo osude da je neko izdajnik. Treba da se čuvamo pohvale, jer znate, u kulturnom svetu ni pohvala nije nešto poželjno. Jer pohvala može da se pretvori u laskanje, a laskanje ima određen cilj, jel? Laskanje ima cilj koji, onaj koji laska, želi sa tim nešto da postigne. Dakle, ne treba da mnogo hvalimo ni rodoljube. Jer mi smo svi potencijalno to i jedno i drugo. Dakle, mi smo potencijalno svi izdajnici i rodoljubi. Do jednog određenog trenutka, znate, postoji trenutak kada se pređu sve granice. Kada se pređu te granice, onda nema povratka.
I u jednom i u drugom slučaju. Dotle smo svi potencijalni. Retki su oni koji prelaze granice za koje možemo kazati da su heroji, ili koji prelaze granice i za koje možemo sa sigurnošću da kažemo da su izdajnici. Njih je narod detektovao i kroz istoriju ih je opevao i jedne i druge, naravno, jedne u pozitivnom, jedne u negativnom smislu. Dakle, postoji taj pojam kada se pređe, kada pređemo tu granicu, kada nema povratka. Zaista postoji. Dotle smo mi svi potencijalni i dotle smo svi u jednoj vrsti borbe da postanemo ovo što je bolje, jel? Da postanemo rodoljubi. Bar tako svi mi ovde smatramo i bar tako ubeđen sam svaki čovek smatra, ali svaki čovek u svojoj suštini je dobar. To je moje ubeđenje. On se kvari kroz život, kroz loša dela, kroz loše društvo, kroz loše izbore, koji na kraju stvaraju jedan talog od grehova, poroka i mana, a koje opet reaguju u njegovom mozgu i stvaraju jednu pogrešnu viziju. Znate, suština izdaje je pogrešna vizija. Pogrešna vizija ovoga sveta, pogrešna vizija društva. Pogrešna vizija zajednice kojoj pripadate. Jer, pazite, svaka zajednica, bila ona najmanja, možemo krenuti od porodice, dakle, svaka zajednica zahteva poverenje. Dakle, ako nema poverenja, ta zajednica ne može da funkcioniše. Suština cele priče je da to nije slučajno. Kosmički poredak je tako ustrojen, da ima svoju strukturu. Vi imate to u duhovnom svetu. Neću se toliko zadržavati na tome, ali mogu reći što da ne. Dakle, u duhovnom svetu imate strukturu tvorca, tvorca čitavog reda anđela i crkve. To se u crkvi zove poslušanje. Znači, to je struktura. Ko izađe iz te strukture, ko izađe iz toga, pazite, on stvara opasnost za tu strukturu. Zamislite sad jedna kola, ona ima svoju strukturu. Ima motor, ima šasija, ima gume, ima ovo, ima ono. Ako jedna guma otkaže, pazite, cela kola mogu da se slupaju. To je jako, jako opasno. Dalje, u svetovnom smislu, pogledajte, da li je politička organizacija, da li je neka firma, da li je neka bilo koja nevladina organizacija, da li je bilo šta, sve ima svoju strukturu, ima svoju hijerarhiju. I ono funkcioniše, ja ću kazati slobodno, na počinjavanju. Naravno, to počinjavanje, gledajte, i u crkvi je počinjavanje nekada. To počinjavanje je pogotovo u startu, kada se čovek uči, ono je teško. Ali ono je uslov buduće slobode, ono kasnije, kad čovek sazreva, kad se više doprinosi toj strukturi, kad se osjeća kao šraf koji postaje sve više koristan, izgrađujući tako svoju ličnost, on sve više, ajde kazat ću, sa radošću, ispunjava onaj deo svog zadatka koji mu pripada u toj strukturi. Kako u crkvi, u duhovnom svetu, dakle, tako i u svetovnom smislu, u svim organizacijama koje može da iznedri ovaj svet. Tako da vi vidite, u toj strukturi ljudi moraju da se odriču. Crkva, političke organizacije, firme, nevladine organizacije, ne mogu, možete se vi setiti šta sve postoji još u svetu. Nije lako, pazite, nije lako se počinjavati. Nije lako u toj strukturi izvršavati zadatak koji si dobio. A gledajte, zadatak prvi je uvek najniži. Ne može biti najviši, jel? Jer prosto je nemoguće i nije normalno da bude najviši. Jer čovek nije spreman za najviši zadatak. Ne može čovek da mu bude prvo radno mesto predsednik države. Možda se to negde i događalo, ali aj sad. Znači, to prosto ne može tako. I to je u početku jako teško. To zahteva nekad, pazite, velika odricanja.
To zahteva, svaki čovjek ima projekcije. Čovjek je takav u prirodi da misli nekako da je bolji od drugog. I on ima projekciju da je on prosto nepravedno tu, nekad manju, nekad veću. I to zahteva jednu veliku žrtvu da bi se u toj strukturi napredovalo. Da bi se napredovalo i da bi se u skladu sa svojim zaslugama i sa onim iskustvom koje je stečeno i znanjem, dakle, zauzimalo neko više mesto u toj strukturi. Znate, ko se opredeli za rodoljublje, sad govorimo o jednoj nacionalnoj strukturi, ko se opredeli za rodoljublje, on će sva ta iskušenja trpeti, a ta iskušenja nekada nisu mala, znate. On će sva ta iskušenja trpeti i kroz to, kroz napredovanje, će dobijati ideju i jedan stav da ovaj svet, da ta zajednica kojoj pripada, treba da bude bolja. I on će raditi na tome da ta zajednica treba da bude bolja. Da bude bolja. Znate, ako ne dođe do tog stava, ako dođe do stava obrnutog, ta zajednica je bez veze. Ajde sad ja, ona je bez veze, ali ajde sad ja, pošto sam tu, da ja iskoristim iz te zajednice šta mogu. A to je obično nešto materijalno. Ili ako mi ta zajednica nešto ne nudi, da se ja nekoj drugoj zajednici obratim, protivničkoj, i da to na neki način iskoristim, da li unovčim ili materializujem na bilo koji drugi način. Znate, ovo su vam sad dva puta. Jedan put vodi ka potencijalnoj izdaji, a jedan put vodi ka potencijalnom rodoljublju. To je, pazite, govorim vam još jednom, teško je, to su velika iskušenja. To su velika iskušenja da čovek ne traži sa drveta poznanja, kao naši praotac Adam i Eva. Suština je priča što su oni bili nestrpljivi. Njima je obećano u raju. Stvoreni su kao slika i prilika Božja. I obećan im je napredak. Ali jedan napredak koji ima svoj smisao, koji ima svoj domostroj i plan. Kao što ima plan napredak u jednoj firmi, kao što ima plan napredak u jednoj političkoj organizaciji. On ima plan svugde. I taj plan ima neki smisao. Tako su i Adam i Eva dobili i uputstva kroz to da ne smeju da jedu sa drveta dobra i zla, ali poverovavši kušaču da će postati bogovi, oni su to uradili, znate. I postali su ono što su postali, a mi svi, njihovi grešni potomci, isto ovo što smo sada, jel? Da kroz iskušenja i stradanja savlađujemo neke stvari koje smo mogli na neki drugi način da savlađujemo. Upravo to sam spomenuo, zato što čovek kada je u kolebanjima, kada je u situacijama da te strukturalne planove i vizije jedne zajednice ne može da izdrži, on često onda poseže, dakle, za nekim drugim putevima kako bi ostvario nekakve svoje planove. Oni su obično protiv zajednice, pazite, oni su obično individualni, oni su obično lični. I znate, to kreće polako, kao jedan crv se uvuče. Prvo jedna dilema, šta sad uraditi u ovom trenutku? E onda, ako se opredelite za jedno, vi počinjete tu zajednicu, znate šta je bitno? Odvajajući se od nje, od te strukture, vi počinjete da osjećate animozitet prema toj zajednici. Što se više odvajate od nje, vi gomilate poroke u sebi, odnosno gomilate nekakve želje, a vaše nezadovoljstvo raste i samima sobom i tom zajednicom. Ona mi ne pruža ono što ja hoću, odnosno ono što meni pripada. I onda se okrećete u jednu drugu, dakle, krajnost, kao potencijalni, još uvek potencijalni izdajnici, potencijalni, okrećete se u jednu drugu krajnost i tražite bilo koga ko će ispuniti vaše prohteve, kao Adam i Eva, ko će ispuniti vaše prohteve, odnosno
Kako ćete vi to definisati? Ko će konačno shvatiti koliko ja vredim? E, on pošto je shvatio koliko ja vredim, ja ću krenuti za njim, uz naravno neku naknadu, a samim tim počinjati sve više da osjećam animozitet prema sobstvenoj zajednici, da li ona, kažem, nacionalna, politička, verska ili bilo koja druga. I znate, taj proces kad krene, kada počne, on sve više uzima maha. Još uvek smo potencijalni izdajnici, pazite. Još uvek govorimo o potencijalnim izdajnicima i potencijalnim rodoljubima. Može se vratiti slučaj, ali znate, što idete dalje, sve je teže. I otud ova relativizacija, znate, otud relativizacija da bi se ljudi lakše usudili da krenu tim putem. Jer znate, izdajnik pre svega nije ličnost, nije karakteran. On je na prvom ili na drugom ili na trećem svejedno iskušenju pao. Nije mogao da izdrži. Da bi bio ličnost, da bi bio član zajednice, da bi gledao ovaj svet kao nešto što može da bude bolje, da bi gledao svoju crkvu kao nešto što može da bude bolje, svoju političku partiju, ti moraš svašta toga pretrpeti, jel? Moraš izdržati i prosto kroz to se izgrađujući, dakle, osjećati kasnije te benefite. Što kaže vladika Nikolaj Velimirović, kaže, na grešnom putu, odnosno na pravo, na grešnom putu se osjećaju prvo slasti, pa posle gorčine. A na pravom putu je često obrnuto. Prvo gorčine, pa posle slasti. Znači, posle nekakve dobiti. Dakle, izdajnik potencijalni postaje sve više srebroljubac, postaje tašt, postaje nezadovoljan zajednicom, postaje prepotentan, pazite, zanimljiva stvar. Izdajice su prepotentne. Oni misle da su oni pametniji od naroda, da narod ide u jednom pravcu koji je potpuno pogrešan. I to možete da se uverite na svakom koraku, izvinjam se, potencijalni izdajica još uvek. Dakle, na svakom koraku se možete uveriti, kogod kritikuje ceo narod, celu državu, sve ne valja. Taj, gledajte, ne kritikuje to zato što je to realno. Koliko god da tu ima nešto tačno, taj to kritikuje zato što misli da je pametniji od svega toga. To je suština priče. I to je potpuno normalno. Izdajice su često, dok su još potencijalne izdajice, dakle, često su prepotentni, odnosno uvek su prepotentni, uvek što dublje zalaze u to, sve manje osjećaju vrlinu, pogotovo narodnu vrlinu. Znate, svi veliki pesnici srpski su tek postali veliki, ili su bili veliki, ili postali i književnici i umetnici, tek kad su se vratili narodnoj mudrosti. Znači, što više ulazi u tu zonu, sve manje može da osjeća onu dobrotu, čestitost, lepotu koju nosi narodna zajednica i koja je suštinski vezana za čoveka, koju je imao Adam, dakle, onu božansku lepotu koju je imao Adam dok nije prekoračio zapovest i dok nije izgnan iz raja. Međutim, ima jedna stvar kada izdajice, a i rodoljubi, prosto pređu granice i kada praktično povratka nema. Znate, ima i to. Prosto nema povratka, ne zato što njih odbija da li Bog ako su religiozni ili zajednica, nego zato što oni više nisu sposobni. Toliko su oštećeni i duhovno, i duševno, i psihološki, dakle, toliko su oštećeni da ne mogu više da se vrate. Znate, prototip izdajice je ona izdajica koji je izdao baš onaj orijentir izdaje. Ja sam govorio, dakle, mi ne možemo da kažemo, odnosno ja ne mogu da kažem, ako neko suprotno misli od mene, da je on izdajnik. Zato što ja nisam orijentir. Ko sam ja? Ko ste vi to da kažete? Ko smo mi, bilo ko od ljudi na ovoj planeti, da može da kaže sa sigurnošću, ako neko ne misli kao što ja mislim da on je izdajnik?
je prosto, naravno, moguće da kaže, ali je potpuno nerealno i netačno. Ali imamo jedan prototip izdajice, dakle, za kojeg se često smatra i često se ne shvata dovoljno ozbiljno, dakle, on kao izdajica, ali koji je izdao orijentir izdaje. Znate, orijentir izdaje izdati, a to ću morati da ispričam prosto da bi se shvatio izvor i koren svih izdaja. Ja sam pričao do sada i rekao da heroj, odnosno rodoljub, gradi vrline, ukratko rečeno. Izdajica vremenom, ne odjednom, on gomila mane u sebi. Mane uvek izazivaju prazninu u čoveku, praznina potrebuje prepotenciju, potrebuje ponižavanje drugih, potrebuje simuliranje dobrote. Vrline potrebuju smirenost, one ne potrebuju dokazivanje. Znate, vrlinski čovek, on nikada ne misli da on, ne znam, predodređen za neka velika dela. A verujte, kod poročnih ljudi, valjda što je poročni, sve misli da je izabrani za neko veće delo. Pazite, to se čak nalazi kod ljudi koji su na heroinu. Za divno čudo, ljudi koji su na heroinu često misle da su izabrani, jer eto, oni ne mogu da trpe tako neko sivilo životno, neke gluposti, ovo ono, onda oni moraju da uzimaju stimulativna sredstva, pošto su pametniji od ostalih, i onda imaju nekakve doživljaje koji su, eto, na neki način uzvišeni, jel? Naravno, znamo kakav pakao i posle čeka, možda godinu dve i mogu da pravdaju to u sebi, ali kasnije prosto ne mogu. Dakle, vraćam se na prototip izdajnika izdaje. U Starom zavetu, vi znate, Stari zavet, izabrani narod, je bio i njemu je obećan Mesija, odnosno posle pada Adamovog, obećan je već našim praroditeljima Mesija. On je izabrao jedan narod kojem je kroz proroke objašnjavao kakav će biti Mesija i kakvu će imati viziju. Viziju sveta, viziju večnosti. Ona će biti eskatološka. Znači, ona će nadilaziti granice ovog sveta. Ona će nadilaziti vreme. Jer vreme je samo u stvari pozadina večnosti. Vreme će jednog dana prestati. Dakle, eskatološku viziju će imati. Međutim, većina tog naroda, naravno ne sav, je vremenom mu je ta vizija ogrubela, mada kažem, Bog je slao proroke, i to možete čitati u Bibliji u Starom zavetu, dakle, ta vizija je ogrubela i oni su čekali Mesiju koji će na neki način njima dati ovozemaljska blaga. Zašto je većina naroda ogrubela? Pre svega zbog elite njihove. Narodi nije toliko ogrubio, zbog elite željne vlasti, koji je uvatio ovaj crvo o kojem sam pričao i vatao ih sve više i više i determinisao njihov razum da razmišlja, što bi rekli, što je ovo zemaljsko, a ne ono što je večno. Dakle, u tom jednom narodu se pojavio upravo prototip izdajice, često kažem, kao i kod praotaca Adama i Eve, nesvaćeno ozbiljno. Obično se kaže, pa oni su uzeli nekakvu jabuku i Bog zbog toga odlučio da kazni čitav svet. Mislim, šta sad tu ima smisleno, jel? Često se i u ovom slučaju kaže da tu nema mnogo što šta smisleno. Međutim, pazite, ozbiljna je priča o Judi izdajniku. O Judi izdajniku i Hristu. To je najozbiljnija priča o izdaji. To je najozbiljnija priča o onome što, evo već pokušavam, pola sata praktično kao osnovni lajt motiv ove tribine da izbacim, dakle, razlika između rodoljuba i izdajnika je u viziji. A do različite vizije rekao sam zašto dolazi. S jedne strane zbog nagomilavanja grehova, mana i poroka, a s druge strane zbog nagomilavanja vrlina. Dakle, osnovna stvar je u viziji i mi imamo kod
Jude i kod Hrista. Nigde nemamo tako drastičan primer različitih vizija. Ja ću vam kasnije reći u srpskoj istoriji primere koji samo oslikavaju ovaj primer. Zbog toga njega moram da objasnim u nekoliko rečenica. Zašto je Juda izdajnik? I to najveći izdajnik u istoriji sveta. Čitajući Bibliju, rekao bi čovjek, prvo pisano je, kaže, da će jedan od 12 apostola izdati. Znate, Hristos ima problema i sa svih 12 apostola da im objasni, već taj jedan uvržen stav u tom narodu, ali pazite, ne samo u tom narodu, u svim narodima je tako. O nekoj zemaljskoj sreći, o nekom carstvu zemaljskom, o tome da će oni biti postavljeni na velikaške stolice umesto tada omraženih Rimljana. Danas bi to bili, recimo, Amerikanci. Znači, Hristos ima problema i sa drugim apostolima. Juda je 3 godine sa njim, kao i svi ostali apostoli. I sve je video, svo ono božansko, svo ono božansku energiju, božansku blagodat, koju su osetili Adam i Eva, samo još u potpunijem smislu, jer Hristos je novi Adam i on je bogočovek. Adam je samo čovek. Hristos je bogočovek, jedno i drugo. Dakle, u još potpunijem smislu, Juda vidi vrlinu. Znači, Juda vidi beskonačnu, vrhunsku vrlinu. Juda s njom živi 3 godine. I Juda vidi ono što je najbitnije, da ta vrlina ima silu. Da ta vrlina ima silu, on to vidi kroz sva ona čudesa koja je Hristos činio, a u koja se može verovati i ne mora. Niko nije dokazao da nije uspeo, da nije činio. Dakle, Juda kroz to vidi da Hristos može da ostvari njegovu viziju. I sad zamislite ovako, rekao sam malo pre, da, onaj koji potencijalni izdajnik, on polako počinje da osjeća animozitet prema zajednici svojoj. Ako neće da ispuni njegove vizije, on osjeća prepotentnost, on osjeća mržnju. E sad zamislite sve to koliko je jako bilo u Judi. Suština Judine izdaje je u sledećem. Kao što sam rekao, različite vizije, Hristos može da mu ispuni tu viziju, a neće. Juda zna da ne može niko drugi da ispuni tu viziju. Juda je iznad svih svešteničkih glavara jevrejskih, tadašnjih. Juda bolje zna od njih zašto. 3 godine je sa Hristom, bolje zna Hrista. Oni imaju nekakvu viziju, oni nešto vide, nešto ne vide. Oni pokušavaju da obesmisle Hristova čuda. Oni pokušavaju da ga opankaju u narodu. Međutim, narod ide sve više za njim, jel? Ali Juda zna da to sve Hristos može, da je to sve tačno, ali zna da neće. I 3 godine, bivajući sa njim, Juda se lomi. Pazite, lome se i ostali apostoli. To treba biti oprezan, naravno, ali ne treba se libiti i kazati. Lome se svi apostoli. Znate, pred Hristovo stradanje, oni ga pitaju, malte ne, neka pitanja tipa ko će sedeti s desne, ko će sedeti s leve njegove strane, u zemaljskom carstvu. Petar ga se odrekao 3 puta, pa se pokajao i ostao apostol. Dakle, Juda se lomi, isto. Mada, njegovi gresi sve više nadječavaju. Sve više nadječavaju, jer on je i srebroljubac, i on je predstavnik jednog nacionalnog pravca, pazite, nacionalne struje u jevrajskom narodu, jedan tipičan predstavnik. I u jednom trenutku Juda prosto lomi. On ne može da izdrži to. On ne može da izdrži to zato što, kao što rekoh, zna da neko nešto može da uradi. Zna da ne može niko drugi to da uradi. I možete zamisliti iz tog jednog saznanja, iz tog jednog iskustva kakva se mržnja rađa. Ako je Hristos Bog ili Bogočovek, a Juda zna da jeste, pazite, Juda zna da jeste, takav Bog nama i ne treba. Šta će nama takav Bog?
Šta će nama Bog sa nekakvom vizijom koja uopšte meni i svima onima koji su moji sledbenici ne odgovara? Znači, ne mogu se sagledati sve ontološke dubine te mržnje koja se pojavila kod njega. Zašto je ona veća, pazite, od svih intelektualaca tadašnjih u tom narodu, od svih svešteničkih glavara koji su trebali da prepoznaju Hrista? Bili su dužni, oni najpre. Zato što su oni iz daljine gledali. Znate, oni su iz daljine gledali i oni su, naravno, i njihova je krivica velika. Velika je krivica i naroda koji je prvo vikao Osana, kad je Hristos ulazio u Jerusalim, a onda posle je vikao prevaren od te elite, posle je vikao raspni. Njihova krivica je manja, jer oni to ipak iz daljine gledaju. Juda je potpuno tu. Juda tu energiju osjeća, tu blagodat. I otud u količini te blagodati energije, božanske lepote i ljubavi, što ne reći, srazmerno tome, kad on lomi, u njemu se stvara mržnja. On zna gde se okupljaju Hristovi učenici i Hristos i on dovodi, dakle, rimske vojnike i sve one prvake koji su želili Hristovu smrt, Hristovo raspeće i oslobađanje prosto od takvog čoveka. Oni su ga smatrali za čoveka. Juda zna da je Bog čovek. Koji su želili da ga se oslobode, dakle, Juda ih dovodi. Dalje znamo priča kako ide sa Hristom, mada može se još pomenuti jedna zanimljiva stvar. Kada oni dolaze, sad parafraziram Bibliju, kada oni dolaze i pitaju ko je Hristos, on odgovara ja sam. A u Bibliji kaže svi popadaše. Zašto popadaše? Zato što iza tih reči ja sam stoji, ja sam Bog u stvari. Ta sila je njih prosto pokosila. Oni ne znaju šta im se desilo, oni ustaju posle toga. Ali Juda vrlo dobro zna. Dodatna stvar za Judu, bitna. Pa šta će nam ovakav Bog? Bog treba da boguje. Bog treba da prosto zatrese čitavu vasionu od gneva zbog toga što je izdan. Međutim, ne. Hristova misija je potpuno drugčija. Ona ima smisao iskupljenja i ona je vizija eshatološka. Ona nije vizija da se zavlada ovim svetom. Ona nije vizija rimskog cesara. Ona nije vizija imperije, da li današnje američke ili bilo koje druge. Mislim, svi ne morate s ovim slagati, prosto to vi ćete proceniti, ali ja vam govorim prosto, ovo je po učenju. Ovo je po učenju pravoslavnom, pa i nekih drugih konfesija hrišćanskih. Dakle, to je još ono dodatno, dakle, što na neki način Judu determiniše da izdrži u svemu tome. Međutim, kao što piše u Bibliji, a to je, sad moram da dotaknem onaj deo Juda, je opet i tu najbolji primer, kada se pređe granica. Kaže, Juda se raskajao, Petar se pokajao, pošto se tri puta odrekao Hrista, on se pokajao. I svrstan je među apostole. Juda se raskajao. I još kaže, izdadoh krv pravu. Ali pazite, on se obesio posle toga. On se obesio. Zašto? On je prešao granicu. On više nije mogao da se vrati. Zašto? Ovo je sad jako bitno. Zato što su te sve mane i ti svi poroci toliko uništile ono ljudsko u njemu, da on jedino mogao da kaže da za ti 30 srebrenika nije vredelo pravednika izdavati, ali on nije imao više snage da vrati nadu. On Hrista nije mogao više da vidi ni kao vaskrsitelja, ni kao milostivog Boga, ni kao onoga koji će mu oprostiti. On to više ništa nije mogao da vidi. Zašto vam ovo govorim? Ne zato kažem opet da bi sad ulazili u ovu problematiku, nego vam govorim, pošto ću sada reći neke srpske primere, govorim zbog toga da pokažem da u jednom trenutku, kada potencijalni izdajnik pređe sve granice, ne može više da se vrati. Znate, vladika Nikolaj kaže ovako, ko s đavolom ode daleko u šetnju, teško se vraća.
Vi znate, ima još, još imate primjera kod nekih najžešćih poroka, da i lekari kažu, ako se pretera, nema povratka. Nema, mislim, vi možete u startu nešto lečiti. Znate, i kod običnih bolesti. Ako se javite kasno, kasno je. Mislim, prosto ne može vam niko živ pomoći. Dakle, sve to materijalno što govorim je negde, kao i sve ostalo, simbol jedne duhovne stvarnosti, jednog duhovnog ustrojstva o kojem sam na početku rekao. Dakle, da rezimiramo, pa ću krenuti na srpsku istoriju. Različita vizija koja usled različitog načina života se postepeno kroz poroke, mane, orijentaciju ka perifernom, a ignorisanje onog fundamentalnog, duhovnog, znači koja se kroz sve to uvlači u čoveka, stvara u mozgu, jer pazite, mozak vam razmišlja otprilike kako vam srce otprilike kakva vam je kakvoća srca, kakve želje imate, prohteve. Tako vam i mozak funkcioniše. Ako vi u srcu želite, ne znam, nešto, bilo šta, mozak i raciju ostavljate u taj pogon. Nećete razmišljati o nečemu 55. nego o tome. Dakle, upravo do različitih vizija dolazi zbog toga. Znači, kad vidite ovako, dva čoveka sa dve potpuno različite vizije, jedan ima viziju rodoljuba, jedan ima viziju izdajnika, ajde tako ćemo kazati, znajte da to nije slučajno. To nije slučajno, to se dugo, dugo, dugo gradilo u tim ljudima i tek se manifestovalo, recimo, u određenom trenutku. I vidite još jednu stvar zanimljivu. Ovaj koji je rodoljub, koji je heroj, koji je izgradio jedan vrlinski način života, nema predstavu o sebi kao da je nekakav lik, kao da je nešto posebno izabran, dok ovaj drugi ima i ovaj drugi pocenjuje ovoga. Ovaj je uzdržljiv, čak neće ni da ga osuđuje, ali ovaj drugi pocenjuje ovoga, smatra ga za bez veze, za glupog, ne može da oseti tu čestitost, ne može da oseti lepotu toga, izgubio je moć za to. Dakle, kad vizija, kad dođe do dve različite vizije, ono što hoću još jednom da naglasim, nije došlo slučajno do toga. Naša je sreća da je Sveti Sava imao jednu potpuno pravilnu viziju, viziju eshatološku, koja, pazite, ne isključuje periferno. To stalno moram da naglašavam. Sveti Sava je gradio državu sa svojim bratom. Znači, samim svojim delom je on pokazao da ne isključuje sve ovo zemaljsko. Ne isključuje eskatološka vizija, odnosno duhovna vizija. Ne isključuje da čovek napravi kuću. Bože, sačuvaj. Šta više, ona ga goni. Ako ga oteraju, kao što je to srpski narod imao problema milioni sa seobama i sa ratovima, pa je morao da stvara i izbegličke kolone i tako dalje, ona ga goni da pravi novu kuću. Ali mu uvek govori da nije kuća to što je glavno. Ako ništa drugo, glavno je ono koji su u kući, dakle članovi kuće. A iznad svega toga postoji nešto i božansko koje održava upravo to. Dakle, Sveti Sava pravi takvu viziju gde su i crkva i država u službi nečega višeg, onoga autentičnog, onoga, dakle, što su napustili Adam i Eva, onoga što je izdao Juda i onoga, dakle, koji je imao sledbenika, sada možemo reći, gotovo na milione. Dakle, Sveti Sava pravi takvu viziju i hoće srpski narod da privede tome. Opet naglašavam, ne ignorišući ni slučajno državu, on je stvara. On radi kao diplomata. Kad ta država bude u opasnosti, on će je popravljati 100 puta. Ne zaboravljajući ovo prvo. Vidite. I tu je razlika od
pravoslavne, kažem, svetosavske vizije. Znate, često, moram ovo da kažem, često kažu, druge veroispovesti nisu, prestali su da budu Srbi zbog isključivog stava Srpske pravoslavne crkve. To nije tačno. Ako je bilo nekih primera, ja mislim upravo obrnuto, da baš zato što su Srbi napustili tu viziju, izgubili su tu lepotu, tu autentičnost, i na neki način su, nisu samo Srbi terali te ljude, imali su oni i druge razloge što su odlazili, ali da je ta autentičnost jedina šansa da se oni povrate. Mada o tome razmišljati, to je i tako na dugom štapu i možda i nije toliko ni racionalno razmišljati o tome, ali onako uzgred prosto to govori. Ono što hoću da kažem, što mi je bitnije, da ta vizija različita od zapadne vizije, koja proizilazi iz katoličko-protestantske civilizacije, pritom ne mislim ništa loše, oni prosto imaju viziju stvaranja države i zato su i napravili termine narod i nacija. Nacija je narod koji je na neki način osmislio svoje postojanje kroz državu, organizovao se, napravio strukturu i tako dalje. Dok to nije uradio, nije nacija, on je narod tako, koji još uvek nije prešao taj stepen. Dakle, na zapadu je stvoren, pogotovo od 18. veka, od Francuske revolucije i pre toga, jedan model stvaranja nacije gde u jednom svetskom globalnom sistemu, a ovaj globalni sistem je rezultat toga, znači gde u jednom globalnom sistemu svaka nacija igra određenu ulogu. Znači, postaje jedan šraf jednog globalnog sistema. Ako to ne uspe, taj narod nije se ostvario kao nacija. Ali oni nemaju eskatološku viziju. Oni imaju viziju imperije. A vizija imperije je vladanja svetom, to je stari Rim. To je stari Rim. I tu je razlika, pazite. To je razlika između Svetosavlja, odnosno vizije Svetog Save, mada smo je mi pod uticajem zadnjih 200 godina Zapada poprilično napustili, to moramo priznati, ali tu je razlika između te vizije, dakle svetosavske, i vizije zapadnoevropske. Ovo je jako bitno reći, zato što je ono ključ razumevanja Vidovdana. Vidovdan je, ako je neki praznik zloupotrebljavan, to je Vidovdan. Ako je neki praznik toliko iskorišćen u razne svrhe, svi su ga koristili. Pritom ga potpuno, znate, uradili su tako nešto da više ne smete da spomenete Vidovdan. Znači, man to carstvo nebesko, šta sad, man me sa toga. Bitno je, dakle, Vidovdan proističe iz svetosavske filozofije života, iz svetosavske vizije. Onoga trenutka kada je srpska vlastela pod kraljem Milutinem, pogotovo kasnije, dakle, vi imate jedan period dosta dobre simfonije crkve i države, dakle, koju je Sveti Sava uspostavio. Stefan Prvovenčani, nasleđuje ga Radoslav, koji vlada kratko, ali pod uticajem raznih struja, pogotovo žene njegove i tako dalje, napušta tu viziju na neki par godina, ali njegovi naslednici, dakle, Vladislav, Uroš, Dragutin, Milutin, nastavljaju tu tradiciju. U vreme Milutina se osjećaju pukotine, osjeća se jačanje vlastele. Ona je nastavljena u vreme Stefana Dečanskog da bi dostigla kulminaciju u vreme cara Dušana. Samo je jaka ruka cara Dušana uspela to sve da održi na okupu. Ali gledajte, kao jabuka koja je najlepša, tad je srpska država izgledala najlepša, kao carstvo, ogromna. Dakle, kao jabuka koja je najlepša, a unutra u stvari najnagriženija. Ona je tad već bila najnagriženija i to se vrlo brzo videlo, dakle, vrlo brzo se videlo posle smrti cara Dušana. Car Uroš, njegov naslednik i sin koji je prozvan nejakim, dakle, zato što nije mogao da prosto tu državu ustroji više, ali verujte, ne bi niko živ više mogao da ustroji. Niko živ ne bi mogao da ustroji. Meni je ovde prigovoreno prošli put da kao nešto sam rekao protiv cara Dušana, međutim, ja moram samo u dve rečenice kazati, car Dušan nije imao drugog puta. Srpska država je jedina bila na Balkanu.
Prodor Osmanlija je bio izvestan i on je bio prinuđen da tu srpsku državu širi i da ujedinjuje Balkan u ovaj pokušaju sprečavanja prodora Osmanlija. Tako da car Dušan, iako nije u kalendaru kao svetac, crkva ga smatra kao spašenog, pazite, jako bitna stvar. Tako da, ako sam prošli put pogrešno shvaćen, da se ne misli da ja mislim nešto loše o caru Dušanu. Dakle, imamo situaciju, dakle, od Milutina, Stefana Dečanskog, cara Dušana, pogotovo posle. Vi znate istoriju kako se razdrobila srpska država. Ona se potpuno raspala. A ona se raspala upravo zbog toga. Svako je mislio da je pametan, svako je mislio da je velikaš. Znate, Njegoš peva, kad kaže zašto se raspala srednjovekovna srpska država, kaže, velikaši proklete im duše, na komade razdrobiše carstvo. Velikaši, kaže, grdne kukavice postadoše roda izdajice. Pazite, Njegoš ne kaže potencijalne, izdajice. Pazite, oni su izdajice postali. I sada imate jednog kneza koji je u tradiciji Nemanjićkoj, u tradiciji Svetosavskoj, koji počinje da skuplja ono što se da skupiti. I tako nastaje Moravska Srbija, da sad ne objašnjam istorijske delove. Nastaje Moravska Srbija pod vlašću kneza Lazara. Knez Lazar ima viziju koja je kroz pesmu, pazite, mitovi, mi smo učili u školama, mit je kao izmišljena priča. Pa jeste, naravno, ako se priča o Zevsu i o, ne znam, nekim grčkim bogovima koje niko nikad nije video, nikad čuo, mislim, znate, koji su zaista plod mašte. Ali mit nije izmišljena priča. Mit je onaj deo istorije što bi Jung nazvao kolektivno nesvesnim, dakle, koji se proteže u narodu kroz jedan duhovni doživljaj. I upravo zbog toga, kad se kaže u pesmi, da li je ptica doletila iz Jerusalima i knezu Lazaru rekla, odnosno postavila pitanje i dilemu, pazite, dilemu na kojoj su se lomili apostoli, na kojoj se lomio Juda i slomio na drugu stranu. Apostoli slomili, Bogu hvala, na Hristovu stranu. Znači, knez Lazar dobija tu dilemu. Dobija tu dilemu, dobija dve vizije. Zemaljsko ili nebesko. I pazite, muči se. Da se mi ne lažemo, ja sam zato rekao, apostoli se muče, ne muči se samo Juda. I vi iz jedne muke dođete, recimo tri čoveka, ulaze u jednu muku i čini se da su na istom položaju. I taj trenutak kad odlučuju, dvojica odluče kako treba, treći odluči, tako da ode u pakao. Bilo koje vrste pakao. Znači, knez Lazar se muči i kaže, kao što znamo svi, zemaljsko je za malena carstvo, a nebesko uvijek i do vijeka, jel? I tad lomi. Tad lomi. Još jednu stvar je potrebno da kažem. Nije knez Lazar kamikaza da on lomi da gine tako, bez veze. To ne isključuje odbranu države, ono što sam malo pregovorio kod Svetog Save. On brani državu. Jer, pazite, tada u tom trenutku Bugarska je osvojena, Vizantija je potpuno degradirana, nema je. Ne može nikakav otpor da pruži. Ta Moravska Srbija, iako mnogo slabija od Srpskog carstva, u tom trenutku je jedina sila koja može nekakav otpor da pruži Muratu, tadašnjem turskom sultanu. I Murat, pazite, dovlači vojsku i evropske kontingente i azijske, iz Anadolije. Znači, dovlači sve što ima, pošto je izgubio praktično dve bitke, kod Bileća i kod Pločnika. To su njegove isturene jedinice. I on cvata. Sa tim isturenim jedinicama on je ove druge pobeđivao. I on cvata da treba da reši sa Srbijom. Pazite, do 1683. nikada svi kontingenti turske vojske nisu povučeni. Na Kosovu jesu. Znači, on shvata koliko je ta država jaka i knez Lazar radi na toj državi. Znači, on radi da je stvori kao jaku i on je stvara kao jaku. Znači, on je ne ignoriše, on se bori za nju. Ali u jednom trenutku, u jednom momentu odluke, u jednom momentu kada se lomi, on
lomi upravo ne protiv te države, nego lomi za nešto više. Pa makar svi izginuli. E sad pogledajte ovako. Ima još jedna stvar zanimljiva. Kažu istoričari da Vuk Branković nije izdao. Većina istoričara. Svi. Kažu da nije izdao, nema dokaza da je izdao. Slažem se. Ja sam istoričar. I ja kažem da nema dokaza. Ali ne kažem da nije izdao. Dokaza nema. Međutim, nema dokaza, s druge strane, ni suprotnih, da je učestvovao u ubici. Inače, jako malo dokaza ima za kosovsku bitku. Mislim, tu imaju nekakve rekonstrukcije, a one su više u domenima pretpostavki. Ali ajde se manimo svega toga. Da pogledamo u ovome glavnom lajtmotivu koji pokušavam da nametnem celu tribinu. Da pogledamo viziju kneza Lazara, koju sam malo preobjasnio, i viziju Vuka Brankovića. A vidjet ćete po tome, evo, ja kažem ovako, Vuk Branković je učestvovao na desnom krilu, protiv njega je bio Jakub. Ja kažem ovako, pristajem na tvrdnju da se Vuk Branković čak i borio. Mada kažem, nema dokaza ni da jeste ni da nije. Ja pristajem da se borio. To istoričari kažu, on se borio. Evo, ja pristajem na to, borio se. I ja sam istoričar, pridružujem se horu istoričara, Vuk Branković se borio. I to borio se junački. Međutim, pogledajte kako vi možete još videti viziju. Prvo posle pogibije kneza Lazara, prvo što hoće Vuk Branković, hoće da ga ne naslede još nepunoletni, a kasnije despot, tada Stefan Lazarević, hoće on krunu i hoće Branković i krunu. Sad, znate, to malo sa jednom eschatološkom vizijom, vizijom kneza Lazara, ta agresivnost na kneginju Milicu malo odudara. Sad ću vam reći nešto što još više odudara. Kada kneginja Milica ne pristaje i kaže to je kruna Lazareva, odnosno Stefanova, Vuk Branković traži savezništvo sa Ugarskom i upada zajedno kao saveznik sa Ugarima da uzme krunu, što je radio Vukan 200 godina ranije i pokušao Stefana Prvovenčanog da skine, a onda dolazio Sveti Sava i mirio ih. I vratio Stefana Prvovenčanog. Dakle, gledajte tu viziju. Ta vizija je da je on pokrenuo sve da uzme presto. Nikako se ne poklapa sa Lazarevom vizijom. I u tome je razlika osnovna. Vukova vizija je to. Kada nije uspeo, pazite, mnogi kažu on je umro u turskom ropstvu. Jeste, umro on u turskom ropstvu, to je potpuno tačno. Međutim, on kada nije uspeo, on i mnogi drugi velikaši, što se često ne pominje u istoriji ili se smatra, nije to toliko značajno, su opanjkavali despota, odnosno budućeg despota, Stefana Lazarevića, kod Bajazita. Nije njima bilo, oni su govorili, on je izdajnik. Oni su njemu govorili da je izdajnik. Jer, pazite, izdajnik uvek rodoljubu govori da je izdajnik, ili u 99% slučajeva. Oni su govorili da je on izdajnik, jer služi kao vazal. Ali su dotle opanjkavali njega kod Bajazita da bi oni došli na njegovo mesto. A despot kasniji, 1402. je postao despot, kad već stalno spominjem despot, je iz čiste nužde to uradio. Onog trenutka kada je Tamerlan upao 1402. godine, kada je potpuno razvalio tursku vojsku, kad se Turci nisu oporavili 50 godina, odmah je obnovio despotovinu. I odmah je obnovio u nemanjičkim tradicijama, svetosavskim, da je recimo, boraveći u toj zemlji, Konstantin Filozof pričao, napisao jedno afirmativno žitije o njemu i opisao Srbe kao jedan pobožan narod, a Stefana, dakle svetog despota Stefana, opisao kao jednog pobožnog, čestitog i vanredno dobrog vladara. Pazite, ta država koju je on osnovao je bila stecište Isihasta, ljudi koji su tada praktično čuvali luču vere pred propast Vizantije i pred nalet Turaka.
Nalet Turaka se očekivao da li za 10-20 godina. Te države balkanske su bile i razjedinjene, i slabe, i male, i tako dalje. I kao da je Usud govorio da će Turci da tu prodru, kao što su i prodrli, i kao što su kasnije ostali 400 godina. Za tih 400 godina, dakle, mi imamo situaciju da je jedan deo naroda na neki način se priklonio osvajaču. To pogotovo ne trebamo da osuđujemo. Pazite. Tu imamo jednog velikog čoveka, vi ga svi znate dobro, Mehmed Pašu Sokolovića, koji, iako se priklonio islamu, verujte, mnogo je pomogao Srbima. Bila su takva vremena, čak sam sklon da taj deo najmanje osuđujem. Naravno, tu je bilo i potencijalnih i velikih izdajnika, među tima svima koji su se priklonile, ali je bilo ljudi koji su čisto iz određene muke i određenih nevolja morali da se priklone, a time štitili ove druge koji se nisu priklonili. Jedino imam negde malo rezervu kad kažem, ti ljudi su često mučeništvo morali da brane svoju veru. Ja ne mogu da ih osuđujem, jer nismo niko od nas bili u toj situaciji. Jako je tu teško odrediti kako bi mi reagovali. 19. vek i 20. vek na neki način je period izgradnje moderne srpske države. Kada su se Srbi na neki način očistili, kada su doživjeli određenu katarzu, bili su spremni, a Turska, s druge strane, bila toliko oslabila, ali još uvek dovoljno jaka da joj Srbi ne mogu ništa. Srbi su prvi se digli na ustanak, dakle, i prvi su pod Karađorđem, dakle, praktično se oslobodili. No, sticaj okolnosti svetskih, rat čitavog zapada protiv Napoleona, nemogućnost, odnosno rat Napoleona protiv Rusije 1812. godine, nemogućnost Rusije da utiče na prilike je uslovila da se taj ustanak uguši, ali na temeljima tog ustanka, koji je sav izašao, verujte, iz Vrline. Zašto? Sveti knez Lazar poziva i kune, ko ne došao na boj na Kosovo, ne imao roda i poroda i tako dalje i tako dalje. Zato što su ljudi bili kvarni. Karađorđe malo kune, skoro nikako, svi idu za njim. Na plodovima njegovog ustanka knjaz Miloš gradi državu koja se vremenom sve više izgrađuje, ulazi u koncert evropskih država, ali sa tim već krajem 19. veka se osjeća jak uticaj zapadne kulture, čiji je preteča ovde praktično, odnosno prvi čovek utemeljivač Dositej Obradović, s time ne kažem ništa ni loše ni dobro, prosto konstatujem. Dakle, osjeća se jak uticaj zapadne kulture, jak uticaj Francuza i Britanaca pogotovo, toliko jak da recimo 1915. godine, vi znate vrlo dobro, posle dve veličanstvene pobede 1914. nad Oskarom Poćorekom, na Ceru i Kolubari, 1915. godine, vi imate ovako, mislim da ću za 5 minuta završiti. 1915. godine, dakle, vi imate ovako, napad udruženih snaga Nemačke, Austro-Ugarske i Bugarske na Srbiju, koja je odbila dva napada, 1914. koja je ratovala 1912. 1913. i 1915. koja je tifus pegao i pokosio nekoliko stotina hiljada ljudi. I sad gledajte, imate napad tri snage udružene. Prvi put su pred Beogradom bile debele berte. To je to po 420 mm čudo tadašnje. To su do tada osetili samo Francuzi i Rusi. Srbi su ga osetili, prvi. I vi sada imate još jednu stvar bitnu. Car Viljem Nemački kaže: dao sam Srbima Makenzena. Makenzen je jedan od najvećih nemačkih vojskovođa. Znači, dao sam im Makenzena, dao sam 800.000 vojnika koji ih napadaju, i tu je priča završena. Znate, naša elita, pošto je Srbija pregažena tada, pregažena prosto,
naša elita tada se odlučuje na prelaz preko Albanije. Još jedno pitanje jako zanimljivo. Da li je elita tada izdala? Zašto je elita to uradila? Zašto je taj uticaj Zapada, Francuza i Engleza toliko determinisao i uslovio elitu? Ili je to u duhu srpskog naroda da ne prizna poraz i da izdrži čak i nešto nemoguće? Ovo govorim zato što su to pitanje otvorili najozbiljniji istoričari. Nedavno preminuli Dragoljub Živojinović, pa i književnik, recimo, Dobrica Ćosić, svakako, neko se slago, ne slago s njim, uvažavan, svakako, su otvorili to pitanje i rekli su da Pašić i tadašnja vlada. Znate, gledajte ovakvu situaciju, 90. godina mi smo imali smo nekakve nesrećne ratove. I koji god je čovek dobio poziv, ne znam, majka njegova je reagovala i tako dalje. Zamislite vi da ste vi jedan narod, da je neko 90-ih, jedan narod gurno u takvo stradanje, šta bi mu uradili? Pazite, to je Pašić uradio. Dakle, Pašić i ta elita srpska. Dakle, to je otvoreno zaista pitanje, da li je to bilo dobro ili ne. Zaista, srpska vojska je 1918. vaskrsnula, probila Solunski front, delimično uticala na tok rata, mi obično Srbi preterujemo da je mnogo uticala, međutim delimično uticala na tok rata i na konačnu pobedu saveznika. No ono što mene jako ovde zanima i što mi je jako zanimljivo, ja tu vidim polagani gubitak one vizije o kojoj sam pričao. Ta vojska, taj narod običan još uvek je ima, 1918. Ali verujte, ta vizija svetosavska, ulaskom Jugoslaviju, kao da je počela da se razara. I to nepovratno da se razara, da prosto se pretvara u paramparčad. Taj konglomerat naroda, ja ne kažem da ta Jugoslavija je mogla biti izbegnuta. I to je sad jako složena tema, da li je mogla, da li jeste, da li nije i tako dalje. Uglavnom, ta vizija je počela da se gubi. Mnogi osuđuju, pogotovo ta stara građanska elita, osuđuje komuniste da su oni u stvari to uradili, 1944. kada su došli na vlast. Međutim, ima tu jedna zanimljiva stvar. Komunisti su nastavili to razaranje, ali su u jednom trenutku ponudili jednu drugu viziju, ne ovu, ni slučajno, svetosavsku, ponudili jednu drugu viziju, naivniju, možda malo infantilniju, ali nekakvu nadu su ponudili, a ta građanska klasa nije imala ni jedno ni drugo. Nit pravu viziju, nit naivnu, nit nikakvu. I mislim da je to ključ uspeha komunista i njihovog vladanja narednih 50 godina. No, ono što hoću da kažem, možda još 2 minuta priča, ono što hoću da kažem, ta vizija se zaista 200 godina gubila, pogotovo od 19. veka, govorim o svetosavskoj viziji, i mi smo sada u velikom problemu. Mi čak često ne znamo da uopšte i treba da imamo tu viziju. Mi uopšte, ono, kakva sad vizija, o čemu se i priča, jel? Pa se može i zapitati zašto ja to pričam, zašto sam se ja odlučio za ovakve tribine i za ovakve teme. Pa odlučio sam se upravo zbog toga ono što kažu nekad ljudi, ja rekoh, pa spasih dušu. To je moje da kažem, moje je da pričam ono što vidim, ono što osjećam, ono što mislim i ono u što sam ubeđen. Znate, misliti i biti ubeđen je ipak razlika. Ubeđenost je već jedan doživljaj unutrašnji, a mišljenje je vezano samo za um. Dakle, ja sam ubeđen da mi moramo da obnovimo tu viziju ako hoćemo kao narod da opstanemo. Ako ne možemo kao narod, onda pojedinci, ono što sam govorio na početku, u strukturi verujte da čovek koji ima tu viziju je najbolji pripadnik bilo koje strukture, da li crkve, da li političke organizacije, da li firme, da li nacije, da li ovoga, da li onoga. I da
ne pokušava da menja svet, nego da pokuša da promeni sebe i ono najbliže oko sebe. Što kaže Dostojevski, smiri se gordi čoveče. Jer znate, menjanje sveta ide iz gordosti, menjanje nacije, države ili priča o tome ne valja država ide iz prepotentnosti, gordosti. Smiri se gordi čoveče, pokušaj, dakle, da promeniš ono što možeš promeniti oko sebe, a to je pre svega ti, promeni sebe, ali znate, onaj ko menja svet, a ne menja sebe, taj u stvari samo urušava taj svet. Dakle, to je negde poruka, dakle, light motiv, dve vizije, vizija koja je uvek Srbima uz, naravno, i stradanja, posle koje dolaze lepote, donosila i uspehe, i prosperitet, dakle, i vizija ova druga, koja je prvo potencijalna, a posle čisto izdajnička, dakle, to su dve vizije, to je light motiv, i onaj poslednji moj, moja preporuka, ne poziv, je dakle da svako krene od sebe. Znate, i Bill Gates je rekao, hoćeš da otvoriš, ne znam, firmu, nisi sredio svoj orman ili svoj kauč nisi sredio. Dakle, nisu to neke ekstra pametne pouke, znaju to pametni ljudi, znaju to i zapadni narodi, samo što kažem, u jednoj drugoj viziji i u jednom drugom cilju, ne eskatološkom, ne finalnom, ne cilju večnom, ne carstvu koje nije od ovoga sveta, kao što je Hristos rekao, ne carstvu kojim se privolio knez Lazar kada je rekao zemaljsko je za malena carstvo. Po tome smo mi različiti i po tome mi imamo neku dužnost, a to je Dostojevski govorio, da kažemo novu reč zapadu, koliko god to izgledalo čudno. Ako to ne uradimo, nismo ispunili svoj zadatak. Bojim se da ga ne ispunjavamo, ali nikad nije kasno, dogod postoji svet, dogod postojimo. Uvek trebamo to da radimo, naravno ne zapostavljajući da slučajno neko ne pomisli elementarne stvari. Dakle, elementarne stvari kao što je gradnja kuće, kao što je zapošljavanje, kao što su neke stvari koje prosto čovek mora da živi, ali da ne zaboravlja ovo. Ja mislim da kod Srba, a mislim i kod drugih naroda, govorim o Srbima, prosto to je tema, ima snage za to, bar kod nekih, jer dogod postoji potencijal za to, dotle, verujte, i ovaj svet postoji. Hvala vam na pažnji i ja bih vas sad...